Paralel rotator značajan je zbog toga što se vrši pomeranje, sadrži nizove multipleksera i oni pomeraju neki broj, vrše pomeranje nekog broja za stepene dvojke. Tako će ovi najdonji da pomeraju za jednu poziciju levo-desno, ovi će da pomeraju za dve pozicije levo-desno, ove za tri za četiri pozicije levo-desno. E sad, nama u zadatku je dato da mi imamo četvorobitni broj, što znači ako vršimo pomeranje, što znači da će naš paralel rotator da ima samo dva nivoa. To je zato što ukoliko bi imao četiri nivoa, sva tri nivoa, onda bi se ovaj treći nivo vršio pomeranje za 4 mjeseca, to jest opet bi dobili isti broj, tako da nam ne ide ništa u prilog. E sad, kako izgleda rotiranje? Ovako izgleda pomeranje za jednu poziciju u desno, ovako pomeranje za dve pozicije u desno. Znači, mi smo rekli da će ovaj nivo da nam vrši pomeranje za dve pozicije. Ovaj je za dve pozicije. Što znači? Pomeranje se vrši samo ukoliko je uključena jedinica. Ukoliko je uključena nula, taj isti broj se prenosi dalje. Zato samo povezujemo na nulama ovo što se nalazi na ulazu. Pomeranje za dve pozicije izgleda tako što na Y3, ovo nam je znači Y3, Y1, Y0, Y2, Y3. Na Y1 će da nam dođe B3. Ovdje nam je Y1, znači to je ta paralela. Dolazi nam B3. Pomeranje je u desno. Tako da, prvo ne. Pomeranje u levo. Nema veze. U desno je samo drugačije malo. Na B2 dolazi, na Y0 dolazi B2. Na Y2 dolazi B0. I B1 dolazi na Y3, ova prva. To je bilo pomeranje za dve pozicije. Ovaj donji nivo vrši pomeranje za jednu poziciju. Izgled pomeranja za jednu poziciju izgleda ovako. Znači, ono što, ukoliko nam je uključena nula, ulaz se samo prenosi. Ukoliko nam je uključena jedinica, ovo odavde doći će ovde, to jest da, to je ovo odavde doći će ovde, ovo odavde doći će ovde, i sad ovo posljednje dolazi ovde. To je to.